Ima li leba bez motike? Tehnološka revolucija nam je dokazala da je to ipak moguće. Postoji mnogo načina da se zaradi preko interneta, jedan od njih je i projekat Bitcoin, decentralizowana nezavisna kriptovaluta, čija je vrednost u proteklih 9 godina drastično skočila. Čuo sam za Bitcoin, to je kriptokurencija, odnosno valuta, to je internet valuta. Što je imalo malu vrednost, sad ima veliku vrednost, znam. Sitne prevare, stvari krupne prevare. Ja sam stara i nemam pojma šta je to. Čuo sam da je u proteklih 5 godina skočila sa 50 evra na 16.000 evra. Bitcoin ne možemo držati u ruci, on je virtuelan i zbog toga je odličan za transfer. Bitcoin je prva kriptovaluta koja je nastala 2009. godine i od tad je rast njene vrednosti eksponencijalan. Eksponencijalno raste neverovatnom brzinom. Sa Bitcoinom moguće je kupiti razne stvari preko interneta, pa sa te strane ako se gleda njegova platna vrednost je jednaka platnoj vrednosti i običnih valuta koje izdaju države, iako nije priznat kao zvanična valuta i verovatno nikada neće biti. Maksimalna količina Bitcoina u jednom trenutku koja će moći da se dostigne biće 21 milion. Kad se dođe do te količine, očekuje se veliki skok u vrednosti te valute jer će jedini način da se dođe do nje biti kupovina. Kako doći do Bitcoina osim kupovinom? Ta valuta nastaje takozvanim rudarenjem. Znači koriste se izuzetno jaki kompjuteri sa velikim brojem jakih grafičkih kartica koje posredstvom određenog softvera rešavaju složene matematičke operacije. U zamenu za to čovek koji je napravio tu kompletnu postavku kao nagradu dobija određeni broj Bitcoina. Cela ova priča mnogima deluje futuristički i nerealno, najvećem broju ljudi komplikovano. Entuzijasti su sigurni da je ovo veliko otkriće koje će vremenom poprimiti globalne razmere. Trenutna vrednost Bitcoina iznosi preko 10.000 dolara.